ide Mile lajkovačkom prugom. Pa taj Mile nikako da stigne u stvari lajkovačkom prugom. Niko nije rekao šta je bilo sa tim Miletom i sa tom lajkovačkom prugom. Da li je to samo onako farsa ili je to stvarno Mile krenuo lajkovačkom prugom? A da li je stigao i da li je krenuo i gde je stao? I što nije neko rekao, Mile, ajde da produžimo tu prugu barem do još nekog mesta, a ne do Lajkovca. Zašto samo do Lajkovca ide pruga? A šta posle? Ovi koji žive malo lajkovačko, malo 40 km, oni neće moći da stignu na posao ako voz ide od Beograda do Lajkovca i od Lajkovca do Vinkovaca. I šta će da stignu? Nikad. I onda stalno govore, ide Mile lajkovačkom prugom. Pa ide on. Pa znači ide. To je taj fanzon. On ide lajkovačkom prugom, a znači on ne vozi se. Pa šta će stigneš, Mile? Koliko ti treba? Od Beograda do Lajkovca. Baš ima da je... A gde ćeš na ovih 42 stepena, čoveče? Treba ti vode, 20 litara vode. Znaš šta je, sad više, uranac, brata. Ide Mile, sad još jednim drugom. Znači i drugi neki je došao sad, da mu pravi društvo. Pa brate, ovaj drug neka nosi 5 litara, ovaj 5. Ili ovaj 10 i ti 10. Pa brate, stiće te brate za 2 godine. I 2 meseca. Brata. I po zimi i kiši i vetru ide Mile lajkovačkom prugom. Brata. A interesantno da nijedan voz nije prošao. To je neka mrtva pruga, brata. Ide Mile lajkovačkom prugom. On stalno misli da je to Lajkovac. Ono, jeste, piše sve to. A to je starudija neka piše Lajkovac, ali nešto slabo se vidi. Ide Mile, ono kao, on je srećan, znaš. Ima i MP3, MP4, ono, znaš. Slušamo muziku, ali nikako mu nije jasno kako sad on ide, a nikako da stigne. Nešto mu to, kao u Matrixu, ono, što ona ide, a u stvari vraća se na isto. To je čudno. Kao ideš, u stvari ne ideš nigde. E da, ali to je samo figurativno, taj Mile, to je, kako me se desi to u životu, da u stvari mi svi idemo, ne idemo nigde. Ti kao ono, ponedjak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja, tešiš se da ćeš u ponedjak ići na radno mesto, u stvari to ti je kao da je subota, a u stvari, to je u stvari kode četvrtak. U stvari kode je subota. I sve nešto kao ono, trošiš pare, samo da bi neki svoj unutrašnji svemir kao, razumeš, zadovoljio i to. A ne razmišljaš o tome da će ti trebati para za neke, ono, a ne ono, sad da bi taj neki ego, ono, potrošio i da bi se osjećao kao nešto, ono, naš, jak čovek. Mislim, jak je čovek, ne mora sad da ima mišiće. Mentalno mora da budeš jak. To, mentalno. Najjači su ljudi koji su mentalno jaki, a ne da budu mišićavi i ništa. Šta će ti mišići ako nemaš mentalni sklop da bude ok? Mora bude kao Schwarzenegger, viš kakav je. On je i psihički jak i ovako jak. I ne može svako da bude Conan Varvane, nema šanse. Neka glumi neki tamo drugi, neki ovako, nema šanse. I u Schwarzenegger, u Terminatoru. Hoće da glumi nego Schwarzenegger. On je ovako visok i baš onako pametan čovjek. Ne može svako. Ne može svako da živi ovako. Sunce sija. Ono mi prija, ali prija. Prijam. Putuje moja ran, putuje mi ja. Oba nas je zanijela, a šik žena ta. O jarane, jarani smo mi. Ne daj jednoj ženi da nas zavadi. O jarane, jarani smo mi. Ne daj jednoj ženi da nas zavadi. Znači vidiš, jedna žena možda zavadi dva jarana. I posle nemaju hrana, ni banana. I posle se pobiju zbog nje, jaranke, a on otišao do banke, a oni se pobiju zbog branke. Ne mogu da verujem. I posle nema, ni ona otišla, smeje se, a oni pobijeni između sebe zbog nje, ono, posvađali se zbog nje. E pa to je. Lepotica i zver, brate, ima ono, ona crtani film. Lepotica i zver.
kao i Snežana i sedam patuljaka, ono, ima ona zla gospodarica, ima oni sedam patuljaka i ona princeza. Princeza lepa, a ova stalno gleda u gledalo, ova zla, ova princeza i stalno govori, ogledalce, ogledalce, ko je najviše lep, ko je najviše lep, ko je najviše, kaže, vi ste ovaj, najviše lepi, ali princeza je lepša od 200 puta. To znači da zlo je lepo, ali je slepo. I na kraju ova zla veštica uništila to što treba da gleda i nije ništa ni vidjela više. Smučila je se. Pa je, pa znaš šta, ako je neko lep, što da ga sa ti, ako si zla veštica, ti hoćeš da, da svoju pamet nametneš drugome. Ko je zao i sunce krao, a krompir mi nije dao, da je džaba živeo i nije imao sreće. Nisi imao sreće jer, jer si imao samo meso teleće. A sam si u tome svemu. A nisi zvao drugare na ražnjić. Užas Boži, užas. Vidi kako lepo vreme. Nađi neku šipku, nađi uglja i malo neki, neki kamenčić i neko belo meso i ćevape i napravi, brate, gozbu. Kad kaže, druži se sa ljudima, lepo je, a ne sam. Nemoj da budeš sam, jer onda, brate, loš dan. Sebra, nisi sam, sebra. Nemoj sam da jedeš sarmu, brate. Nemoj da jedeš sarmu. Nemoj sarmu da jedeš, brate, sam, nego, nego zajedno, brate. Aj, vidimo se. Woo! Vidimo se! Hoćeš sok tada? A? Ne znam. Ruka mi, brate, ne mogu ga više pit. Pa dobro, hvala ti. Ne, bra. Hvala tebi na soku, šta da ti kažem.